Poštovani gledaoci, dobrodošli. Pred vama je još jedno izdanje emisije Biram selo. Naša ekipa se tokom ovog serijala našla u više desetina različitih mesta. Ovoga puta smo svakako u jednom od najlepših. Sledi priča o braći Radošu i Urošu Gujaničiću, a možda i vreme da vam kažem gde se zapravo nalazimo. Mi smo u selu Akmečići, nedomak Nove Varoši. Vidjet ćete zašto je toliko lepo i šta vas sve očekuje, ali prvo ona naša glavna, najvažnija priča. Da čujemo Radoša i Uroša. Najstariji od trojice braće, Miloš, trenutno nije sa njima, ali su nam zato srdačnu dobrodošlicu, inače svojstvenu žiteljima ovog dela Srbije, uputili ostali članovi porodice. Moje ime je Uroš Gujaničić, imam 26 godina, još uvek sam student visoke škole u Čačku. Nadam se da ću uskoro diplomirati. I u skladu sa tim pokušavam da uskladim sve svoje obaveze koje imam u domaćinstvu i na studijama. Pa kako uspevaš? Pa uspevam, trudim se malo sporije, ali uspevam na neki način, koliko mogu. Kako izgleda uopšte to vaganje? Obrazovanje, studije, završetak i na kraju ipak selo. Da li si ti u ovom trenutku lomiš ili si ti već prelomio? Pa ne. Nekako sve usklađava sa nekim svojim obavezama. Trenutno sam ovde, čim počne sezona, ja se nalazim u svom domaćinstvu. Vratio sam se pre par dana iz Čačka i pripremamo se za setvu. Samim tim, celo proleće sam ovde. Leti koristim taj ispitni rok i u jesen sam isto ovde kada je nama sezona vađenja krompira i žetva žitarica. Ja sam Radoš Gujaničić, imam 35 godina, završio sam elektrotehničku školu visoko u Čačku i naše domaćinstvo broji 5 članova, otac, majka i nas, trojica braće. Naše domaćinstvo bavi se odavno poljoprivredom, kako proizvodnjom krompira, tako i proizvodnjom žitarica i sena i ostalih poljoprivrednih proizvoda. Da li sva trojica učestvujete u poljoprivrednoj proizvodnji? Da, učestvujemo sva trojica. I otkud ti kao neko koji je eto, ipak odabrao i da nastavi da se školuje posle srednje škole, ipak na njivi, ipak među krompirima, zašto poljoprivrede? Pa ne znam, tako smo počeli, tako je ostalo i malo po malo proširivali smo svake godine i dosegli smo veliku proizvodnju i tako ostali smo ovde i u selu. Nas je donekle uveo u ovu priču, ali hajde da nešto malo više kažemo o samoj proizvodnji. Šta sve to Gujaničići proizvode? Pa, pretežno nama je prioritet krompir. Mislim, pretežna proizvodnja se svodi na krompir, gajimo na nekih 25 hektara, a samim tim gajimo i žitarice, hjeljdu, raž, pšenicu i još niz nekih žitarica. 25 hektara pod krompirom, to je prilična količina, pretpostavljam. Pa jeste, za naš kraj je jako velika količina. Znači li to da ima mnogo posla? Pa ima, ali ima nas, roditelji su tu sa nama i nas trojica braća koji usklađujemo to.
reagovali roditelji na odluku sinova da ipak ostanu na selu i da svoj život prosto nastave dalje baveći se poljoprivredom? Pa, roditelji su reagovali sasvim normalno. Braća su elektroinženjeri, jedan i drugi, diplomirani. I normalno su roditelji reagovali. Čak možda su nas nekad i terali da radimo i neki drugi. Nisu nas terali, nego su nas, nikad nam nisu branili da radimo i neki drugi posao. Pogotovo za braću, jer oni imaju, kažem, završenu školu, fakultete. Ali sve u svemu, uvijek se nađe neka sloga i zajedno smo u svemu tome, nemamo problema sa roditeljima po tom pitanju. Neretko se može čuti da kada je neko mesto zaista lepo, onda ono ostaje takvo u koje god doba godine ga posetili. I zaista, mi smo u Akmačićima proveli jedan neobičan martovski dan u kome su se susreli sunce, proleće i sneg. I dok takav prelaz i kontrasti na nekim drugim podnebljima stvaraju ne baš primamljivu sliku, ovde, gde god se okrenete, pogled ostaje jednako lep. Iznad sela se izdiže veličanstveni Zlatar, a u blizini je ništa manje očaravajuć Uvac. Ovde Zlatiborski okrug gostu pruža ono najlepše što ima. Ništa manje velikodušan nije ni prema domaćem stanovništvu koje na ovoj zemlji stvara proizvode prepoznatljivog kvaliteta. Ovde što se proizvede na planini našoj Zlatar, sve je zdrava hrana. Znači, idealno za proizvodnju zdrave hrane i čista priroda, nema šta da zagađuje i to je to. Koji se to tradicionalni proizvodi ovde prave? Mi smo dolazići naišli na onu tablu za obaveštenja, gde se, znači, kad prilazimo Nove Varoši, sa onom naznakom da je to podneblje gde nastaju neki tradicionalni proizvodi. O čemu se radi? Pa, prvo ću pomenuti, pošto smo mi proizvođači krompira, da je krompir jedan tradicionalni proizvod iz ovog kraja, zatim helja, koja je isto tradicionalna, i naravno zlatarski sir, koji je jako poznat iz ovih krajeva. Dosta ljudi se bavi stočarstvom, pogotovo neka područja koja su jako zastupljena stočarstvom, i mislim da zlatarski sir je brendiran i da ima jako lep brend i najbolji je. Kako izgleda jedan vaš dan? Kad uopšte počinje taj radni dan i kad se završava i kako? Pa nekad kad je sezona, počinje ujutru u 7, završava se u 7 uveče. A kad je sezona, pričam, a kad nije, ima i odmora i tako. Ima i odmora, ali ima i rada. Gujaničići imaju čitav niz različitih sorti krompira, pa je i njihova ponuda prilična. Do sada su već sasvim usavršili način proizvodnje, koji pak mora biti u skladu sa nekim specifičnim obeležjima ovog terena, gde zima ume da potraje i pola godine. Pa imamo sigurno 10 sorti, imamo tu Agria, Belarosa, Esma. Ima još tu dosta sorti koje ga ima. Kako ih birate? Šta presudite? Pa biramo ih u skladu kako mogu da rode na našoj planini, koja je jako velika nadmorska visina, i samim tim neke sorte otpadaju u startu koje nisu za veliku nadmorsku visinu, a imaju sorte koje su pogodne za našu nadmorsku visinu. E da, kad smo kod toga, možda ne bi bilo loše da baš nešto o tome više kažemo. Kao što si sam kazao, da krompira ima ili ga nema, kada ga ima onda je možda čak i najbolji u zemlji, tako? Pa jeste, mislim da kvalitet sa naših prostora ovde, znači Zlatar, tu Ivanica, da je najbolje, ali pogotovo sa Zlatara mislimo da je krompir najkvalitetniji i kupci su veoma zadovoljni. Plasiramo su jako dobro svoje proizvode i nemamo problema, niko nije nezadovoljan.
Čemu je tajna? Je to neko posebno zemljište ili klima ili... Pa i klima i očuvano je zemljište, da kažem. Nije toliko istrošeno kao u nekim drugim predelima gde ovo je planina i samim tim nema ni mnogo ljudi koji se bave ovom proizvodnjom. Koliko je zahtevna proizvodnja ta? Pa svaka proizvodnja je zahtevna na neki svoj način. Mi smo to verovatno da nam postaje rutina, a već godinama smo u tom poslu i svesni smo svako svojih nekih obaveza, tako da zahtevno je, ali može da sve da se stigne sa nekim dogovorom. Na godišnjem nivou to je koja količina? Pa sve zavisi od roda, nekih 800 tona možemo da proizvedemo godišnje. Sve zavisi od vremenskih uslova, da li je suša, da li je idealna godina, da li je kišna. Neki prosek je 800 tona godišnje. A šta je to idealna godina i kakva će biti ova po onom što si do sada mogao da vidiš? Pa kod nas je još uvek ima snega. Mi se polako spremamo, nabavljamo sve što nam je potrebno za setvu i nadamo se da ćemo negde u aprilu početi sa setvom. Idealna godina, pa da budu idealne vremenske prilike, da ima i kiše, da ima i sunca i da biljka može da podnese sve to. Kakva je situacija na tržištu? Krajnjim potrošačima godinama unazad nije jasno zašto je krompir toliko skup. Prosto, kako se snalazite, kako plasiraš robu, kome? Možda je krajnjim potrošačima krompir skup, ali nama to ne deluje toliko. Sami ti mi nismo nezadovoljni, ali visoka je cena proizvodnje krompira. Mnogi to nisu svesni, mi smo samo proizvođači u celom tom ciklusu. I mi krompir uzimaju preprodavci koji plasiraju na kvantaške pijace. Ono što je takođe potrebno, ukoliko se bavite tom vrstom proizvodnje, to je upravo mesto gde se mi nalazimo, a to je taj skladišni prostor i verovatno ulaganja u isti. Jeste, ovo je jedan deo skladišnog prostora u kojem se mi upravo nalazimo. Tu je ostalo još par kamiona jelovnog krompira i nadamo se da ćemo na vreme to istoriti da bi na vreme krenuli u setvu. Koliko je važno da se taj deo odradi kako treba, jer prosto krompir je propadljiva namirnica, bez obzira na to koliko je proizvedeš i kakvog je kvaliteta, ako je tu ne očuvaš? Pa, da, jako je bitno da imamo dobro skladište i nameravamo da pravimo neke veće magacine koji su nam potrebni, samim tim naša proizvodnja može da raste i potrebni su nam magacini, skladišni prostor. Jako je bitno da bude dobar magacin za održavanje krompira, da ne propada na vreme, da ne klija i to je jako bitna funkcija. Kad smo već pričali o tržištu i ceni, možda je to ne bi bilo loše da prokomentarišamo. Nedavno su baš objavljene neke prognoze, razgovarali smo i o tome neposredno pred snimanje. Ta cena od 47 dinara za kilogram u sezoni i 52 van nje, kako to tebi zvuči? Pa, ta cena kad bi bila u otkupu kod poljoprivrednih proizvođača, mislim da bi zadovoljila neke naše standarde. Samim tim i što raste i cena proizvodnje, preparata za prskanje, odnosno hemije, sve je skuplje, tako da ne očekujemo pad, ne bi nam se isplatila neka niža cena krompira. U ovom trenutku kako? U ovom trenutku je 30 dinara 30. U otkupu. Plan je takav da ćemo posijati isto kao i ovih godina, ne odustajemo od te neke naše, od tih naših hektara koliko smo do sada sejali, tako da ćemo se zadržati na istom. Pitanje je da li ćemo povećati, ali mislim da ćemo se zadržati na istoj površini koju smo i do sada uzgajali. Thank you.
Raduše, neki plan za, ajde kažemo, bližu budućnost, kako bi izgledao? Pa mi ne planiramo baš da proširujemo proizvodnju, ostaćemo ovako standardno kako smo radili, tako ćemo i raditi uvek dokle možemo raditi. Da kažemo nešto o ratarstvu. Pretpostavljam tradicionalno zastupljen u porodici. Pa, roditelji su to krenuli, ja sam najmlađi član ove porodice. Roditelji su to zajedno krenuli sa mojom braćom koja je starija od mene i mislim da su oni zaslužni, da su oni pokrenuli sav ovaj ceo posao. I na meni je samo bilo da im pomogne kad mi godine dozvole, pošto sam bio dosta mlađi. I zajedno smo u svemu tome, pomažem koliko mogu. Šta se uzgaja od ratarske kultura? Pa, najzastupnija heljda. Heljdu uzgajamo, koja je zdrava, koja se jako dobro prodaje i prepoznatljiva iz naših krajeva. Tu su pšenica i raž koja je isto jako tražena sa naših krajeva. Jako je kvalitetna i heljda, to je pretežno to. I zob. To su neke žitarice koje se uzgajaju kod nas, koje mi uzgajamo. Na kojoj površini? Pa, na isto nekih 25 hektara. Da li si zadovoljan kako je tu prošlo se sezonom? Pa u suštini nije bilo loše, nisu bili neki idealni uslovi za žitarice u prethodnoj godini, ali sve u svemu dobro je. Tradicionalne kulture, na primjer, ja ne znam, u nekom drugom kraju Srbije heljda nije toliko zastupljena, ni raž, ali eto, kod vas. Da, upravo heljda, to je, da kažem, heljdopita, specijalitet našeg kraja i zastupljena je, mislim da dosta domaćinstava seje heljdu, sad neko na manjoj, neko na većoj površini i da je ta žitarica poznata, da kažem, iz naših krajeva i ljudi ko sazna, ko proba, mislim da se uvijek vraća. Kako izgleda život u selu? Pa život u selu, a nije loše kako je ranije nekad bilo, sad je i nije loše tako. Nema neke velike razlike, selo i grad, samo što mora malo da se radi i tako. Imate sve što vam treba? Pa imamo sve što nam treba. Mehanizaciju i ostalo, sve. Sve uslove imamo, nema. Šta je najlepše to na selu? Pa najlepše je na selu što je jedino ovdje zdravo sve i zdrava je hrana, sve je zdravo, drugo ostalo. Isto kao u gradu. Opiši nam malo život u selu kao što su Akmečići, kako to izgleda? Pa, meni je, možda rekao bih, najlepše selo, vjerovatno za mene jeste. Ima dosta domaćinstava, mada međutim, neko i odlazi, retko se ko vraća, lepo je selo, tu je jezero, imamo sve, blizu smo grada na nekih 7 km, tako da nam ništa nije daleko i život na selu nije, da kažem, tužan. Ima neke svoje čari. Imate sve ono što je neophodno za svakodnevni život, tu je i škola? Da, imamo, škola je tu na stotinak metara od moje kuće, tu je neki, da kažem, centar sela. Imamo tu i igrališta koja se leti možda i punija negde nego u našem gradu. I sasvim je zadovoljavajuće, imamo sve. Mi smo imali neke sagovornike koji su nekog stava da sebe prosto ne mogu da zamisle na nekom drugom mestu. Jesi ti nekad razmišljao o tome? Pa jesam razmišljao, ali uvijek sam se vraćao u selo. Išao sam i studirao sam i bio sam u Čačku,
ali uvek sam se vraćao u selo i dolazio. I na kraju sam ostao u selu. Izabrao si selo? Izabrao sam selo. Svako selo ima neke svoje čari i svi mi koji smo odrasli u selo ne odričemo se tako lako sela. Meni je jako lepo, bio sam u Čačku, jedva čekam da dođem u selo, čak me neka nostalgija uhvati, tako da jedva čekam da stignem kod roditelja i kod braća u selo. Meni je tu lepo i nemam problema da se nosim sa tim što živim u selo. A Zlatiborski kraj je specifičan deo ove zemlje. Vi putujete, naravno, i kako vam izgleda kad prođete neke druge krajeve Srbije? Vama je jasno zašto svi vole ovaj deo Srbije? Pa, jeste, proputovao sam baš dosta. Nekako su ljudi iz ovih krajeva gostoprimivi, jako teško možete naići na neku kuću da vas neko ne pozove, da uđete, da popijete kafu, bilo šta. Takav je nekako narod iz naših krajeva. Gostoprimivi i lepo je, još uvijek je da kažem na neki način netaknuto, naša planina Zlatar se polako razvija, dobija neku novu eru da kažem. Lepo je, jednostavno kad prođete Čačak, to je vidio Čačka, to je već kao drugi deo države neke. Ako bismo došli ponovo za 10 godina, šta bismo zatekli porodici Gujaniščić? Pa nadam se proširenu porodicu, to je prvo, da ćemo to ostvariti, da bude više članova, da bude mlađih članova i onda će sve biti lakše i nadamo se da će proizvodnja opstati, da ćemo moći da radimo i da ćemo svi biti tu. Pripada smo kraju još jednu priču. Verujem da ste uživali i da ćete biti sa nama ponovo u isto vreme na istom mestu u sledeće nedelje. Do tada, hvala vam na pažnji, poverenju i svako dobro.